Pevačica Marija Šerifović trebala je sinoć da gostuje u emisiji Amidži Show. Međutim, ona se nije pojavila, a Ognjena Amidžića obavestila je i zbog čega. Iako Ognjen na početku emisije nije otkrio zbog čega se pevačica nije pojavila u studiju, saopštio je da ona nije ispoštovala dogovor iz više nego opravdanih razloga. Nezvanično, ona je bila u veoma lošem stanju, budući da se njen kućni ljubimac, kojeg smatra članom porodice, engleski buldog za kojeg je veoma vezana, bori za život. Imao je operaciju.